Doktorati najviših funkcionera u državi koji su samo malo prepisani, dekani tri niška fakulteta koji su osuđeni za korupciju i akademska zajednica koja prosto na to ćuti. To je sadašnjost visokog obrazovanja u Srbiji. A kakva nas onda budućnost očekuje? O tome i o mnogim drugim temama danas ću razgovarati sa profesorkom u penziji, ali ženom koja se još nije penzionisala u borbi za osvajanje slobode, gospođom Srbijankom Turalić. Hvala vam što ste došli u studiju Južnih vesti, hvala vam što govorite u našoj emisiji. Hvala vama na pozivu. Nema na čemu. Za početak bih vas pitala da je visoko obrazovanje danas kod vas na nekom ispitu. Šta biste uradili? Da li biste ga oborili, bacili mu indeks kroz prozor, savjetovali ga možda da ode u Nemačku ili biste mu dali neku prelaznu ocenu? Iskreno rečeno, visoko obrazovanje bi još uvek dala prelaznu ocenu. Nisam sasvim sigurna koliko dugo bi ta prelazna ocena trajala, ali ljudima koji su zaposleni u visokom obrazovanju, a tu pre svega mislim na profesore, pa i na asistente posle toga, oni bi sigurno pali na ispitu. Vi ste u Nišu upravo da biste govorili o budućnosti visokog obrazovanja. Ja bih voljela da vam kažem kakva je situacija, na primjer, kod nas u Nišu. Mi imamo na čelu tri niška fakulteta dekane koje je agencija pravosnažno preporučila smenu zbog korupcije, a sa druge strane imamo njihove treće uzastopne mandate koje su dobili prošle godine umjesto smene. Zašto se takvi profesori nagrađuju? Da li je to, zašto oni ne daju jednostavno te svoje pozicije? Da li ih toliko čuvaju ili je reč o toj nagradi? Ne čuvaju ih oni, čuva ih kolektiv. I to je naravno fenomen koji se mora razumeti. Pazite, na univerzitetima u Srbiji postoji samoupravljanje. Znači, ja samo odlučujem o tome ko će sa mnom upravljati. Pa nema bolje osobe da sa mnom upravlja nego neko ko je zapravo proglašen ili osuđen za korupciju, jer je on ucenjen od strane celog kolektiva. I svako u kolektivu možda radi šta mu padne na pamet. Jer čovjek koji je ucenjen ne može to da spreči. Dakle, ideja da vi ponovo birate nekoga koga je agencija proglasila krivim za korupciju je zapravo ideja da vi sami sebi budete šef, a to je najlagodnija pozicija na svetu. I nema to kolektiva koji će sebi izabrati ozbiljnog šefa koji će posle toga da zavodi red. To prosto nije u ljudskoj prirodi. A šta je tu sa rektorom i sa savjetima koji se kriju iza te autonomije? I rektor se bira na isti način. Dakle, ja i rektora biram tako da on zapravo ne vrši nikakvu, da budem sigurna da on neće vršiti nikakvu vlast. Jer meni odgovara takav rektor. Na stranu što po našem sistemu, pošto univerzitet u stvari ne postoji, rektor i nema neka velika ovlašćenja. Dakle, rektor je, to je davno, ja mislim, Fuada Stanković rekla, kad je bila rektorka Novosadskog univerziteta, rektor je više kao engleska kraljica, s tom razlikom što englesku kraljicu ipak poštuje građanstvo, a rektora čak manje više akademska sredina i ne poštuje. Eto, to je jedina razlika. A kako smo došli dotle da nemamo rektore, da nemamo univerzitet? Pa došli smo zapravo samoupravljanjem, koje je ukinuto svuda sem na univerzitetu. Vi ste imali u vreme kad sam se ja zapošljavala, tu negde je valjda i uvođeno samoupravljanje, ali vi ste još uvijek imali partijske organizacije koje su po inerciji čuvale neki red i pokušavale naravno da proguraju neke partijske ideje. Imali ste drugu grupu u kojoj sam ja bila, koja nije bila u partiji, koja je nekako pravila front toj jednoj grupi. Dakle, vi ste imali dve suprotstavljene grupe, ne uvek istih interesa, i onda se ta burazersko biranje nije moglo desiti. E kako se izgubila i ta jedna poluga neke vlasti i mi smo ostali sami, to je period u kome sam ja živjela i radila 90-ih, pa stvarno je u vašoj prirodi da sami sebi budete šef i da vas nikad niko ništa ne pita i da svrate kod dekana i kaže potpiši mi ovaj putni nalog, on ne smije ni da te pita gde ti to imaš namer da putaš i ko ti je odobrio. Razumete, to je prosto lagodno. Drugo je pitanje što vi naravno možete vi lično budete i jako pošteni i da verujete da sve to što radite baš dobro, ali je dobro da nikom ne morate zato da položite računa. Tako da ja, mi dok... I onda smo imali zakon iz 98. po kome sam ja izgubila posao.
Ali to je bio dobar zakon, samo je bio zloupotrebljen. Dakle, vi morate imati osobu koja odgovara za ono što se dešava i morate imati neko ko to nadzire i koji će tu osobu da skloni ako ona ne radi svoj posao. A gde nam je to Ministarstvo prosvete? Može li ona da ukine tu vrstu burazirskih odnosa? Po ovoj vrsti zakona ne može ništa. A cela vlada nam je tu, nas uopšte ne interesuje šta je s univerzitetom sve dok oni ne štrajkuju na ulici. I to naravno ne važi samo za ovu vlast, to važi za sve prethodne vlasti, nažalost i za onu u kojoj sam ja bila. Dakle, univerzitet je stvar koja jako, jako sporo propada. I on sigurno neće propasti za 4 godine, koliko traje jedan mandat. Znači, dogod su meni profesori mirni i nisu na ulici, nek oni rade šta hoće, šta se to mene tiče. I u situaciju koju imate zapravo neodgovorne vlasti, zato i mislim da je najveća odgovornost na akademskoj zajednici, koja bi morala da shvati da propada. Ali ne znam kako to da se desi. Jesu shvatili da propadaju? Imali ih na ulicama? Nažalost, nema ih. Pa ste, vi ste imali sad imamo, već dugo traje, ali sad smo u nekoj završnoj fazi ove afere plagijata Siniše Malog. Neko sa strane je sebi dao truda da napiše žalbu. To je profesor Karapanđa. On živi u nekom uređenom svetu u kome se valjda zna da kako se piše žalba. On je to napisao. Ja sam očekivala i onda je naravno kolega Dušan Teodorović zajedno sa koleginicom Dubravkom Stojanović organizovali su potpisivanje. Ono što bi ja očekivala da smo normalni, to je da 30 ili koliko god imamo fakulteta trenutno univerziteta u Beogradu, dekana svih fakulteta dođe da se svojeručno potpiše. Jer je u njihovom interesu da brane ugled i fakulteta i celog univerziteta. Nijedan nije došao po mom najboljem znanju. Dakle, vi nemate ni tu odgovornost spram sopstvenog posla. Vama je sve jedno da li će se uz doktorat koji vi date i koji mislite da je pošten pojaviti 5 plagiranih, vas to ne tiče. I to onako liči na onu karikaturu u kojoj čamac polako tone, dvojica sede na vrhu i viču sve je dobro dok rupa nije na našoj strani, a trojica pokušavaju nešto u rupi da urade. Ne, stvar je potpuno, ja se plašim beznadežna, ja ne vidim načina kako to da se izmeni. To nije pitanje ulice, to je pitanje bunta mlađeg kadra koji neće imati da zasluže penziju. Ja sam svim svojim bivšim asistentima rekla da je moj utisak da oni neće imati gde da dočekaju penziju jer univerzitet neće postojati. A šta oni kažu? Oni se smeju, misle da sam ja malo ostarila, pa tako pričam koja šta. A samo kad smo pomenuli plagijate, imamo i doktorate. Imamo u poslednjoj deceniji te doktorate koji se praktično štancuju. Imamo neki porast, to je podatak koji sam ja našla, da je broj doktora nauka porastao u poslednjoj deceniji za čak 880%. Šta nam to pokazuje? Čemu tolika pomama za doktoratima, pa makar oni bili i prepisani? Da li je to neka osveta loših đaka i prepisivača ili šta je na delu? Pa ne, to je prosto ono pitanje kao kad... Što ja znam, u samusluzi objave da je nešto poskuplo, pojeftinilo 10%, pa svi navali i čekaju redu. Ili se otvara Lidl, pa onda imate redovi, ili ne znam koja je robna kuća. Dakle, neko je rekao, ljudi, evo ovde se dele doktorati, pa ajde da ih uzmemo, što da ih ne uzmemo za džabe. Dakle, ja stvarno ne razumem tu pomoć. Za mene onako vrhunac nerazumevanja je Aleksandar Šapić. Dakle, ja ne znam šta je u glavi čoveka koji je vrhunski svetski vaterpolista i ima zlatnu medalju, ja uopšte ne uspijem da shvatim što njemu treba doktorat. Što se tiče Siniše Malog, Nebojše Stefanovića, Jorgovanke Tabaković, to mi je jasno. To je prosto, kako da vam kažem, oni su svesni svih svojih nedostataka. Pa im se učinilo da mogu da zabašure svoje nedostatke, eto je nabavkom doktorske diplome. Tu vidim neku logiku, ne vidim... Naravno, ono što je nejasno, kako ti ljudi misle da to može da ostane neotkriveno? Dakle, vi imate, svo troje, su politički funkcioneri, u policiji su već jako dugo. Svi koji su ikad radili doktorat znaju da je to jako ozbiljan posao.
u kome ste vi posvećeni tom poslu i teško da možete radite nešto mimo njega. Zato se nekad je doktoriralo samo iz naučnih instituta ili sa fakulteta, gde vi stvarno na to možete da se koncentrišete. Dakle, kad ste prošli kroz to, vama je jasno da neko koji se ozbiljno bavio politikom i nekim poslom u toj politici, nije imao kad da se bavi doktoratom. I zato mi i lako otkrivamo te doktorate. Jer prosto, pošto znate da nisu imali kad da ga napišu, onda počnete da gledate šta je tu napisano i onda naravno ustanovite da je neko plaćen da piše i onda ostane uvek nejasno da li je taj koji je plaćen vas namerno tu uvalio ili nije, recimo doktorat Nebojša Stefanović, od tima zaista neverovatna količina prepisanih stvari. I sad... Ali bez posledica. Koje su posledice kad se otkrije? Dok god imate ovakvu akademsku zajednicu, nešto imate ni posledice. Nemate ni vlast, pa ste... Činjenica je, ako se setimo, i u Nemačkoj je vlast, odnosno gospođa Merkel lično pokušala da zaštiti svog ministra kad je pokazano da je on plagirao. Ali akademska zajednica to nije dozvolila. Dakle, nije sve u vlasti koju mi volimo da napadamo i koja ima puno razloga da je napadate, nego je ovog puta zaista mnogo, mnogo više u akademskoj zajednici koja je mogla da pritisne ministarstvo. Dakle, recimo, za gospodina Stefanovića to je bio megatrend. Dakle, komisija megatrenda je uradila što je uradila. Ali iza toga i akademska zajednica mogla zahteva da se megatrend uzme akreditacija. Jer on je izdao i potvrdio jednu očigledno prepisanu stvar. Dakle, imate načina za delovanje, ali svi, čak se i nacionalni savet, i tu mislim se jako obrukali, oglasio nevažećim. Svi se oglase nevažećim kao to nije. Ja vam kažem, nije rupa na mojoj strani. To što sad tone, pa na kraju ću ja potonuti ih kad će to da se desi. E sad, vi ste bili pomoćnica ministra obrazovanja u periodu 2001. do 2004. Da podsjetim, u tom periodu je uvedena Bolonja i ovi privatni fakulteti. Kako vama iz ove perspektive sada to izgleda? Da li vi osjećate možda neku odgovornost za to kako to danas izgleda? Osjećam, dakle, prvo, privatni fakulteti nisu uvedeni tad. Privatni fakulteti su nastali 90-ih. Mi smo samo pokušali da uspostavimo neku proceduru akreditacije privatnih fakulteta koja se na kraju rezultovala komisija za akreditaciju. Pre toga je bila neka interna komisija ministarstva, pošto po zakonu nije moglo drugačije. Što se tiče Bolonje, iskreno kažem, i ne znam da li osjećam ili ne osjećam odgovornost. Bolonja je evropska stvar. Dakle, to je bila evropska odluka. Ako ćemo u Evropu, onda nismo mogli bez toga. Ali kao i čitam niz drugih stvari. Mi nikad nismo ni sproveli Bolonju da bi mogli da tvrdimo da li je ona uspešna ili neuspešna. Mi nismo se ni potrudili da razumemo šta je Bolonja. Niti je vlast interesovalo da mi to sprovedemo. Bilo otpora naravno u celoj Evropi. Nismo mi uopšte tu jedinstveni, jer niko nije hteo da izađe iz svoje lagodne pozicije zaštićenog, državno zaštićenog medveda kome niko ne može ništa. Međutim, pošto su ljudi shvatili da nije stvar, mislim, vlade nekih zemalja su shvatile, da nije stvar više uopšte u tome da ja nađem posao. Stvar je u tome da je, nažalost, visoko obrazovanje postao biznis. I cela Bolonja je uzrokovana time što Hong Kong je tog momenta imao najveći prihod u GDP-u je bio iz visokog obrazovanja. Amerikanci su imali velik prihod. Dakle, prosto je postalo jasno da vi imate neke milione studenata, u Kini je svake godine 20 miliona to, ili 25, koji bi negde da se upišu, ali nemaju gde. A niko neće dođe u Evropu, znači nešto s tom Evropom, u biznis smislu nemanja. I oni su krenuli da razmišljaju šta treba popraviti u tom biznis modelu. I ostavili su zapravo akademskoj zajednici mogućnost da puno toga sama definiše, što ona je propustila, i onda se naravno iskristalisalo s pitanje ko je koliko ozbiljan. Dakle, Nemci su rekli, ok, mi imamo ne znam koliko univerziteta, od toga ćemo 10 će postati vodeći univerziteti u Nemačkoj, i tih 10, oni su to nazvali centar izvrsnosti ili kako god, će dobiti velike pare od države da razviju ono što će privući nekog od tih 20 miliona Kineza dođe da studira u Nemačku, ne da odu svi u Ameriku. I to su radili.
Francuzi su već imali svoje politehnike, njime je bilo lakše. Skandinavci su to uradili čak i bez pritiska vlasti. Oni nekako najbrže shvataju šta su trendovi u svetu. Mediteranski pojas, uključivi nas, se tu baš nije snašao. A niko nije imao vladu koja bi ga zaista gurnula ka tome. I mi smo tu sad gde smo. Mi imamo, štancujemo fakultete, imamo mnogo univerziteta, ako otvorite Evrope vremenom, napravili listu. Ako otvorite listu istraživačkih univerziteta u Evropi, vi ćete naći samo dva iz Srbije, Beograd i Novi Sad. Ako se stave da treba da ima 10% publikacije koje imaju nekakav impact faktor iznad nekog broja. Ako stavite 5%, znači ćete samo jedan, to je Beograd. I to nikog ne brine, pošto niko i ne gleda. Mi dalje, dakle, po nekakvom američkom merilu, istraživački univerziteti su univerziteti koji daju doktorate. I tamo od 3000 nešto univerziteta u Americi možete doktorirati na manje od 200 mesta. Ostali su univerziteti koji daju široko obrazovanje, vrlo dobro, profesionalno obrazovanje za niz stvari kojima se ljudi bave. Ali ovde možete doktorirati. U Evropi ste vi pre Bolonje od 3000 univerziteta mogli doktorirati na 3000 mesta. I to prosto je neko zaključio da nije dobro, da nema te kritične mase koja može stvarno na 3000 mesta da gura neka ozbiljna istraživanja bilo koje oblasti koje vode ka doktoratima. I tu je cela stvar počela. Mi se time nikad nismo pozabavili. I sad šta nam je to nam? Dakle, u tom smislu, možda sam odgovor na što sam uopšte gurala i na kraju izgurala to da Srbija pristupi Bolonjskoj deklaraciji. Možda je Srbiju trebalo ostaviti van toga. Nisam siguran bi situacija bila bolja. Ovako ipak imamo neku sponu s Evropom na koju ne bi imali. Da. Sad bih hvala malo da pričamo o vašem dugogodišnjem putu ka osvajanju slobode koji i dalje nije prestao. Vi ste 2009. godine nakon one dodele nagrade za osvajanje slobode rekli da je to prvi put da ste dobili nagradu za fijasko. Da je sada dobijete nakon 10 godina ponovo. Koju biste sada reč upotrebili? Pa isto tu. Zaista isto tu. Dakle, ja moram da priznam dakle, ove sadašnje vlasti stvarno ne vredi govoriti. Dakle, to je onako dno dna. I ja sam to negdje izjavila i pri tome ostajem. Ovo stvarno nije najgore vreme u kojem mi živimo, ali ovo je najgora vlast pod kojom živimo. Uključujući i 90. 90. vreme bilo mnogo gore od ratova pa nadalje, ali vlast je, zato što Milošević nije uspeo da uruši do kraja sve institucije, a ovi su ih uništili. 2009. godine, razlog zašto sam ja to rekla, je neposredni razlog je bio zakon o informisanju, koje je donela TZV, naša demokratska vlast, koja je zaista bio strašana, koja je donela zato da se Ivica Dačić ne bi naljutio zbog ne znam čega, da bi koalicni partner bio zadovoljan. Dakle, ja moram priznati da pripadam onima koji su tokom tih 12 godina demokratske vlasti pokušavali da ukažu na ono što ne valja u toj vlasti. Tvrdeći da će nam se to na kraju obiti o glavu, kao što se i obilo. Velik broj mojih prijatelja, i ko Čuti, ne Telasa, i to su ipak naši, ovi drugi su gori, jesu gori, znali smo da su gori, ali prosto to je tako išlo nizbrdo da se na kraju razbilo. I naravno da smo ono što sam ja očekivala, moram priznati, 2012. posle gubitka izbora, ja sam stvarno očekivala posebno demokratske stranke, da će za godinu dana da se restruktuira kompletno i da će izaći kao potpuno nova stranka koju bi mi mogli da podržimo. A to znači da svi oni koji su doveli do tog poraza 2012. prosto siđu sa scene. Nažalost, oni su na sceni još uvijek i 2019. I to je prosto meni neshvatljivo. I plašim se da, dakle, da se to desilo, ja i dalje mislim da bi mnogo brže se završilo sa ovim užasnim režimom, ali nažalost nije se desilo. A vi ste te 2012. godine bili beli listić, mnogi okrivljuju, da tako kažem, beli listići za dolazak sa nas. Pa iskreno rečeno, nismo mi bili toliko uticani da bi baš mogli, ne bežim je od krivice, ali ako pogledate rezultate i pogledate procente, vidjet ćete da mi nismo prevagnili. Opet bi se to uradili. Opet bih to uradila. Jer meni je krivo što mi to nismo radili 2008.
kad je krenulo nizbrdo, ili pre toga, razumete, jer da smo to uradili pre nego što smo dozvolili da demokratska vlast uruši institucije do mere da kojih je uništila, možda bi ovo kraće trajalo. Dakle, ja imam cijelo sam mikro za ovaj period morali da prođemo samo i on mogao da traje kraće. Pazite, sad smo i ovom protestu u Beogradu. 4 meseca niko od onih koji su bili na tim izborima 2012. a mi agitovali da se preda beli list ili prazan list, nije smeo da izađe na govornicu pred narodom jer narod zvižde. Dakle, narod im to nije oprostio ni danas. Da smo ih brže zaustavili, brže bi im oprostili. A protesti nisu nastavljeni, ako ste vi očekivali da će biti nastavljeni, jel vi mislite da je bila potrebna radikalizacija tih protesta? Ja nisam za radikalizaciju, ne znam što znači radikalizacija. Dakle, radikalizacija bi bila moguća kada bi društvo bilo osvešćeno. Drugim rečima, ti protesti bi imali potpuno drugi izgled da su recimo studenti i profesori, opet se vraćam na akademsku zajednicu koja bi trebala bude slobodno misleća, izašli na ulicu. Onda je to radikalizacija u jednom, ajde da kažem, pozitivnom smislu, u smislu osvješćivanja. Radikalizacija u smislu nekih nasilnih radnji ne može dovede ni do čega nego do nasilja. Mislim, nasilje može dovede samo do nasilja. Nasiljem i kad smenite vlast, to ostaje nasilje. Dakle, to ne može prosto biti dobro. Ja priznajem da ja nisam pristalica teorije o jednoj koloni, moram i to da vam kažem. Ja prosto mislim da građani moraju znati za koga glasaju. I to u nekim ključnim stvarima, da li glasam za socijalnu državu ili neoliberalnu državu, da li glasam za desne vrednosti, to znači nisam za rodnu ravnopravnost, ne priznajem gej brakove i ošto, dakle, ili glasam za neku otvorenu građansku opciju u kojoj je potpuno normalno imati pravo na abortus, imati ili nemati ovakvu ili onakvu porodicu, biti naravno rodno ravnopravni, tako da. Ja mislim da je to jako važno i da to ne može da se smeša u jednu gomilu, pa ćemo posle. Ne, ja mislim da to mora odmah. Ono gde to može da se dodirne, to je samo po pitanju izbornih uslova. Dakle, ja mislim i protesti bili daleko uspešniji i daleko smisleniji da se nisu pravili ti razni savezi, Savez za Srbiju, za koji ja i dalje ne znam šta su mu vrednosti, nego da se reklo, ok, imamo verovatno dve grupacije, dve kolone, ajde da se grupišemo oko te dve kolone i ajde zajednički da pozovemo i jedne i druge pristalice i da tražimo izborne uslove. Ali da hodamo za jednu jasnu stvar. Međutim, mi to nismo mogli da uradimo, jer oni koji bi vodili jednu ili dve kolone su ljudi koje svi pamte iz 2012. I tu nastaje problem. Sad više nema ko da izađe da i onda pustite glumce, umetnike, književnike, ugledne intelektualce koji na svakom protestu izgovore 5 novih zahteva. I vi posle 7. protesta uopšte ne znate što vi zahtevate. Vi šetate zato što ste nezadovoljni. Super. I šta sad nakon protesta? Proteste će naravno nastaviti u ovoj ili onoj formi, ali će biti, moraju biti mnogo bolje osmijevi. Protest može uspjeti. Sam ulični protest, samo onda. Ako znam šta je konkretna, ostvariva stvar koju tražim i ako sam uporna, da se ne sklonim dok se ona ne desi. Na ulici ne možete tražiti ostavku predsjednika koji je izabran na legitimnim legalnim izborima. Dakle, ja ne znam da postoji čovjek koji bi rekao, a vama se ne dopada, evo idem ja kući. To prosto nije logično. Druga stvar koju mislim da je greška, generalno na svim tim protestima, bar ono koliko sam ja pratila, nisam baš učestvovala mnogo, je u tome da vi dođete kao govornik i onda potrošite svo vreme da narodu pričate koliko Vučić ne valja. Taj narod, kad bi mislio da Vučić valja, ne bi bio tu. Dakle, ja sam strašno malo govora čuo u kome je neko narod objašnjavao šta je to što treba da se uradi da se ovo više nikad ne bi ponovilo. Naravno, svi vole, vi napadnete Vučića, svi su oduševljeni, svi zvižde, svi pljeskaju, svi ste srećni, vi ste zvezda, sve to lepo i krasno, to ne služi ničemu. I odemo kući, ovako, podigo nam se adrenalin, svi smo, jel,
ispražnjeni i bože moj. Izvinite. Moram samo za kraj da vas pitam, šta vi mislite, hoće li biti rata? Ja sam ubeđen da neće. Dakle, ja stvarno mislim da zemlja koja je relativno skoro prošla kroz rat više sebi to ne može dozvoliti. Ja mislim da nam ni drugi to više ne bi dozvolili. Dakle, ja se nadam da rata više ne može biti. Nema ko, nema s kim da ratuje. Mislim da je ovo, pošto nam je u svima u sećanju, svežem sećanju, strah od rata, ja mislim da nas političari time plaše da bi povećali njoj strah. Jer to je sad ono poslednje stanje, dakle, kad on pomisli da bi vi mogli stvarno ozbiljno talasate, onda krene da vam se preti ratom i da vi kažete, čekaj, samo da ne talasam ništa, samo da rata ne bude, to je, mislim. Tako da mislim da je to politički marketing našeg aktualnog vlastodržca, predsednika, ne znam, svega i svačega. Nije još predsednik svih kućnih saveta, ali ne znam, vi imate upravnike zgrade u Nišu? Imamo. E pa dobro, možda bi mogli da se prijavi za sve moguće upravnička mesta. Ne znam šta još nije uzeo, ali toliko ko znam nije. Hvala vam, profesorka, mnogo na gostovanju. Nema na čemu i drugi put. Vi ste gledali emisiju 15 minuta, moje ime je Jovana Adamović.